Malo jeste oko lazanje cimanje, ali vredi. Ja ne znam, je li ima neko da ne voli lazanje? Eto, to vam kažem. Generalno mi nemamo neke tačne mere kada kuvamo i spremamo. Kuvamo sve odokativno, spremamo odokativno. Hoće li kilo i po mesa ovde stati ili neće kilo i po mesa ovde stati? Nije baš to tako. Zato je važno vino koje pijete. Ovaj zvuk pokreće serotonin. I dodat ćemo dosta ljute paprike. Sad će da bude vrištanje iza kamere. Ne, sad Bešamel ide treba. beli. Ja, pa što mi ne kažete, vidite da ne znam šta radim. Šta je najbitnije sad kad pravite bešamel sos? Da stalno mešate. To je najgori deo. Međutim, mora slanina. Ne za ovo, to ni za šta. Znači, ne. To nemojte da kupujete, to je otrov. Savršenstvo, bajo. Ne zove se bešamel, ali nešto sličnije. Belmuž. Nije to tako strašno, može da bude i mnogo komplikovanije. Ako je krš vino, bit će krš aroma. Prosto je. Nije dobro. Malo ćemo da se guramo. Zamolteriši ga ti, molim. Da je malo posirimo. Ako. Vino preporuke uz današnju lazanju je... Despotika je iz Šumadije. Dobro ti Topla preporuka. vredi truda. Sipajte fenomenalno nebo. Uživajte uz ovo, okupite prijatelje, okupite familiju. Žurka zagarantovana.